ovo znajte, voljena moja braćo i sestre, neka svako bude brz da čuje, spor da odgovori i spor da se razgnevi. Komunikacija okružuje nas sa svih strana. Hteli mi to ili ne, izloženi smo mnogim uticajima masovne komunikacije, od radija, u kolima dok se vozimo, pa sve do društvenih mreža gde smo izloženi mnoštvu informacija koje neko želi da iskomunicira. Možda to i nije tako loše. Komunikacija je ipak dar koji treba da koristimo na sopstvenu dobrobit i naravno da se klonimo koliko možemo negativnih i destruktivnih izvora komunikacije. Ali ako uđemo dublje u ovu tematiku, bez komunikacije ne bismo opstali. Od trenutka kada se rodimo, potrebno je da roditelji stalno komuniciraju sa detetom kako bi ono izraslo u emocionalno i društveno zdravo biće. Stvari se komplikuju kada komunikacija iz nekog razloga zakaže. Zašto? Može da se pitamo. Odgovor je možda jednostavniji nego što smo pretpostavili. Ali pre odgovora možda da se pozabavimo potrebnim faktorima za uspješnu komunikaciju. Imamo bar dve osobe, temu za razgovor. Imamo komunikatora, zatim osobu koja prima informacije. I ove uloge se tokom uspešne komunikacije često menjaju. Šta mislite, gde najčešće nastaje problem? Da li možda sa komunikatorom koji nejasno želi da iskomunicira ideju, ili je problem češće na onoj strani koja treba da sluša? Možda ste i sami doživjeli da vas neko prekida dok govorite. Možda ste se u razgovoru osjećali da šta god kažete ne dopire do druge strane. Možda ste doživjeli i da ste nekoga pošteno razljutili onim što ste rekli. A možda je celi ovaj scenario potpuno obrnut za vas i možda ste vi osoba koja prekida nekoga dok govori, možda vi ne slušate, možda se baš vi razljutite dok nekoga slušate. Bilo kako bilo, ovo nije ništa novo u istoriji čovečanstva, a poprilično sam siguran da je zapravo i svakodnevno u životu svakoga od nas. Pitanje je u kolikoj meri sebe poznajemo i u kolikoj meri smo spremni da preuzmemo odgovornost za lično ponašanje, da nije baš sva krivica onoga preko puta nas. Svetopismo govori o komunikaciji i o preduslovima za uspešnu komunikaciju. Apostol Jakov piše, a ovo znajte, voljena moja braćo i sestre, neka svako bude brz da čuje, spor da odgovori i spor da se razgnevi. Iako se čini kao drevno pismo nekim davno zaboravljenim ljudima, ovaj savjet je svakako aktuelan i potreban i nama danas. Pa da vidimo šta sve Jakov savjetuje. Da svako bude brz da čuje. Možda bi nam lakše bilo da je Jakov rekao da bi bilo dobro da svako uči kako da se izražava, kako gramatički ispravno da konstruiše rečenice i kako da uskladi boju tona i govor tela sa onim što govori. Bilo bi nam možda lakše sve dok se savjet tiče govora. Ali ovo je zapravo suprotno. Neka svako bude brz da čuje. Neka svako bude na prvom mjestu najbolji slušač. Neka svako vežba kako da sasluša osobu preko puta. Kako neko može biti brz na nešto što ne može da se meri?
Jedan od osnovnih psiholoških potreba čovjeka je da bude važan, saslušan, prepoznat kao osoba, kao živo biće koje ovom svetu ima šta da ponudi. I jeste važno da se izrazimo kako treba, ali da li smo dovoljno izveštili centar za slušanje? Neki teolozi će reći da je Jakovljeva poslanica šamar ljudskom egu, jer savjetuje upravo suprotno od onoga što naše nezasito ja stalno želi. Čak je i mudri Solomon napisao: budalast je i sramotan onaj koji uzvraća reč pre nego je čuo. Sljedeće na što Jakov želi da nam obrati pažnju nije brzina, nego odmerenost, sporost u odgovoru. Jer kaže da svako treba biti spor da odgovori. Dakle, uši treba da budu brze, um treba da bude brz u obradi informacije, ali usta treba da budu spora. Kažete mi, da li je ovo lako? Možda jeste jednostavno, ali sigurno da nije lako. Možda je i teško, posebno ako nas u razgovoru ponesu emocije, ako je u razgovor uključeno nešto lično i ako se strasti uzburkaju, a uši i usta obrnu svoje uloge brzine, pa uši preuzmu ulogu kornjače, a usta krenu da trče trku na 100 metara. Ishod je često poznat. Mnoštvo izgovorenih reči zbog kojih se nekada možemo kajati i celi život, a koje nikada ne možemo vratiti. Mnogo gneva. Kažite mi, koliko često čujemo da je neko izvrstan slušač? Uvek se divimo ljudima koji nešto govore, koji imaju možda dobre ideje, ali da li se nekada divimo ljudima koji slušaju i zaista žele da čuju? Jakov želi da nam obrati pažnju na nešto veoma interesantno. On kaže: ako govoriš da si hrišćanin, onda to pokaži svojim veštinama komunikacije. Brzo slušaj, a sporo govori. I to praktikuj, kako bi sprečio mnoštvo problema i gneva koji može nastati ukoliko se prilikom razgovora sagovornici ne poštuju i ne razumiju. I zapamti, najviše rastemo onda kada slušamo, a ne kada govorimo.